Da li je filmska slika iluzija, obmana, dokument, informacija ili mišljenje? Zašto nas neki filmovi pokreću, neki teraju da mislimo, a u nekim jednostavno uživamo? Šta je postprodukcija filmskog, video i viralnog sadržaja? Šta povezuje Leni Riefenstahl i Franka Capru? Postoji li istina na filmu? Zašto filmovi Andy-a Warhola traju satima? Koliko ima načina da se ispriča filmska priča? Kako se mogu kombinovati animirani, dokumentarni i interaktivni film?